Jedan badem koji je jako komplikovan, koji nije orezan. Nikada. Evo tu smo kod Baneta, u njegovom je zasadu i pokušat ćemo ovaj badem malo da ga dovedemo u neku normalnu formu. Sada vidjet ćemo, evo da ga snimimo kako izgleda kada nije nikada orezan. Nikada, kako je zasađen. Samo ne znamo koja je ovo biljka, da li je ženska ili muška. Da li rađa ili ne rađa. Da li ima ploda, znači dođe neko pa ga ipak malo opraši. Opraši, da bilo je ploda. Je li badim tu desno, možda je tu desno isto badim, nije? Nije. Bio je badim, pa ga vetar istupo. Kod Baneta, u njegovom zasadu lešnika, gde? Ima jedan badim. Kolega Draško, popeo se u badem, ne znamo da li je ženska ili muška biljka, uglavnom badem rađa mora negdje da u blizini, ima još jedna biljka pa je prisutno oprašivanje i sama oplodnja. Od badema koji nikad nije orezivan, još par rezova, i ovu samu biljku privodimo kraju. Kako to izgleda, da malo obiđemo ovu biljku. Šta radi Draško? Gleda da spusti samu biljku. A ove smo imali situaciju gdje je bio pored lešnika. I evo kako je taj badem orezan. Kako izgleda orezani badem. Evo ova grančica još jedna ostala. Gledamo postepeno da uskladimo rodnost i bujnost. Ja još jedan badem.